Ja, baš tako. Rađe, da ti vam objašnjam tu materiju. I došao posle i pravda mi se kao... Ja to nisam ozbiljno shvatio. Ja mu kažem, Matori, postoji gard, pa to je još posle dva meseca. Postoji gard, Matori, ja te uvatim, razumeš, ti na meni i ja tebe opet mogu prebijem što ti na meni. Ti mene da prebiješ, ja na tebi, ja imam 200 kila, ti mene da prebiješ. Rekom, ne, slušaj, i ja kažem njemu, Vojkin, i ja kažem njemu, Debra, veruj mi, evo sad padni na mene, ja ću te uvatim nogama i nećeš moći da me prebiješ, razumeš, pribit ću se s tebe, ne možda me udariš. Ja sad kao njemu objašnjam pojma, nemam da on retard, razumeš, prošlo od meseci i po dana. Znaš, ono, bio si tu. Da. Pama, teora. Joj, majko, ja ga uvatim ovako i kao, primim ga, ono, što da uzme ovako, šta? Pogledaj, te tresnemo pod. Ja, ono, meni noge odavljam. Kada kažeš, te tresnemo pod. Da. O, beton. Ja gledam koji kurac. Volio bi da puste snimak, znaš koja je se poradnje. Treba sam ga uvatim odavljam. Znaš kako smo pali s kreveta, brate, jao. Treba sam ovako ga uvatim te, bro, da ga ne purtam nigde. Da vidi da nema veze snaga sa tim. Ja smo pali s kreveta, razbili se, ne dragicin krevet, on lego na mene. Pusti se tu. Da, da, i ja ga obrnem ovako sa sebe, ga bacim i on padne leđa, i ja na njega. Šta ćeš sad? A najveće kad sam ga uvatio za glavu, ako ga držim, on hoće ovako da im vremati nazad, a ja ga ovako uvatio, ovako ga držim, on mi će. Čekaj, šta si ga uvatio? Dobro, ja bi tebe pustio. U šta, u leđa si mu? On mene ovako uvatio za ruke. Prvo smo se nešto tu gurkali, zabavio mene ovako uvati za ruke bio. Ja mu se ovako otrgnem i uvatim ga, i ovako ga bacim ovdje dole, i uvatim ga ovako ovdje za glavu. U kragu, u seljaku. Da, u kragu, da. I on sad mene, kako sam ga držao ovako, on sad mene hoće da preturi u nazad, znaš. A ja se zabao napred i ne puštam. On ovako, dobro, ja bi tebe sad pustio. I ja ga pustim i on me opet uvati na drugu. Kakav bog, večera si baš bio bog. I on me uvati ovako kod struka i ovako me baci na krevet. Reci, idemo u strunoče negdje da se... povređuje. A sprdje, jer kako su se sprdili? Miketa. A strvino je on baš. Koliko nije.